Da, poštovani gledaoci, nešto jako zanimljivo kada su u pitanju slavlja, lepo da se zakitite, da budete u trendu. Zasluženo za to je Marina Borovac, moja i vaša gošća. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Dobro vas našli. Koliko mi potrebno vremena da ovako nešto napravite, da osmislite ideje? Ideje nalazim uglavnom na internetu, vremena u zavisnosti od porudžbine. Za cvetiće, ako je veća količina, i do 2-3 nedelje ranije. Prstenčiće, ako je 6 prstenčića za salvete, ne znam, možda jedan dan. Čaše, 20-ak minuta. Šta najviše traži? Šta se, ovo je za, ili tako, za muškarce? To je za muškarce. Za rever, za rever, tako, da, jesu. Za Biedermeier. Za kićenje. Za kićenje, da, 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 za kićenje. Biedermeier je za mlad. Za kićenje, dobro. Jeste sve više odlučuju za ovako nešto, ne za klasične ruzmarine? Jeste, jeste. Sve više se odlučuju za te cvetiće nove, ne više ruzmarine. Dobro, to može postoji da ostane, to je lepo, ovaj, posled imaju uspomenu, naravno, tako. Jel biraju neke specijalne boje ili... Pa biraju se boje. Ovo ide oko ruke, ali tako? Ne, to sam napravila kao traku za kosu, za devojčice. A, to za devojke. Dobro, znam da se stavlja ono nešto na ruke. Ima nešto i na rukvice, da. Na rukvice, korsaža. Da. Dobro, to se tako kaže, ali dobro. U Staroj Pazovi se nalazite. Jeste, u Staroj Pazovi. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu Marina Cvetići i da, da pogledaju... Jeste, ili da me kontaktiraju na moj mobilni i da dođu lično. Dobro, da u Staroj Pazovi. U kojoj ste ulici? Svetosavska 91. Dobro, ima li posla? Pa ima. Kad su slavlja? Pa slavlja su sad uglavnom pre posta, u septembru. Ko više za noveta, mlade ili mladoženje? Pa uglavnom su mlade te koje biraju, određuju kako će, šta će, da. Uglavnom slože sa njihovim pa, izborom. Šta da rade? Žene su te koje određuju. Dobro, znači ovdje imamo nešto lepo i za salvete. Da, to su prste. To možemo ne samo za slavlje, nego da imamo i kad u kući. I kod kuće, i za krštenja, i za svadbe, i sve lepo, veće proslave. Lepo, kada su cene u pitanju, Marina, kako tu se dogovarate? Pa, postoji neki određeni cenovnik koji je uglavnom svugdje isti. Jer se uklapa u naš budžet. Pa mislim da nije. Ovo su sve materijale ili tako? I gdje nabavljate jeste sve ovo? Pa materijale uglavnom... Može da se nađe može, u našim može prodavnicama? Može da se nađe u Srbiji, uglavnom u pozamanterijama, putem interneta. Ima ih. Dobro, sednete pa jednu ideju zamislite, ali na kraju ispade može nešto sasvim deseto? Pa dešava se i to da ispade i nešto sasvim drugo. Ono dobro, ovo su čaše ili tako, ovdje vidimo za... Jeste, to su čaše za šampanjac, za svadbe. Dobro, malo prvo smo, u stvari vidjet ćemo nešto kasnije, malo i sveća se lepo može ukrasiti za krštenje. Da, i sveće, i sita, i sve što je potrebno za svadbe. Jel vam daju neki predlog ili nešto što biste, što dobro, što da možda niste radili, oni kažu, e... Da, dođu često, to bi donesu nam trebalo svoj model i onda možda na promene toga boju... I na osnovu toga onda pravi. Jesu uvek ovako žive boje ili tako zastupljena, vidim, ljubičasta? Pa najčešće ili se biraju boje. Ljubičasta, crvena, to su one koje su uglavnom aktuelne. Aktuelne, dobro. Dobro, znači i za muškarce, za revere, za žene, evo, rajfove, pa većinom su to za žene ili tako toga. Mnogo više ima za žene, mada i ovo lepo, ovo je za muškarce. Pa to je cvet za mladoženje, recimo. Dobro, ovo je za... To sveću. Je ukras za svećnjak. Lepo. Baš lepo izgleda. Jel stalno nešto radite? Jel imate posla? Kakva je situacija? Pa nije baš stalno, ali bude. Bude posla. Dobro, Marina, hvala vam lepo što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha. Zaista, zaista je ovo treba. Ukoliko, naravno, pravimo neko slavlje, pa nismo za standardne ruzmarine. Dođemo lepo kod vas. Kako ste rekli, ulica? Svetosavska 91. Svetosavska 91. Uzmemo mlade, mladoženje. Hi, za bilo koje slavlje, devojke mogu ovo da nose i mimo nekog slavlja, ali tako? Pa može. Uzimaju često svaš... i za devoječko veče i za... Neka druga slavlja. Da. Dobro, devojke to mogu da ovako nosi bez... Sad vole da nose te rajfe, rajfove cvetne. Hvala lepo, želim vam sve najbolje i dođite mi opet. Hvala i vama na pozivu.